Tradicionalno kuvanje riblje čorbe Zlatni kotlić održano je na Bentu u organizaciji Kluba sportskih ribolovaca Plovak iz Arilja. Dve naše lepe, predivne reke vraćamo i ribolovce i sve. I omladinu. Tu imamo i omladinu našu koja dosta su baš zadnje vreme na pecanju i tome i hoćemo da baš da zaživi se. Podrška lokalne samouprave i oni su tu, shvatili su i dali su nam za dogodine da će i oni da pojačaju učešće u svemu i sportska organizacija je ona učestvovala u peharima i u medaljama, opština, lokalna samouprava i ona isto u učešću, to je to. 8 ekipa odmerilo je svoje snage kada je kuvanje riblje čorbe u pitanju, a recepte primjenjuje svako na svoj način. Pretežno koristimo danas rečnu ribu, znači što više vrsta, to bolja čorba, povrća i to je uspjeh za dobru čorbu. Imamo klena, imamo skobalja, da se voli da se kuva. To je najbitnija stvar u čorbi. Što više riba. Smuđ, šaran, kečiga, mrena, som. Na samom kraju usledile su nagrade, pa je tako 3. mesto osvojila ekipa Profi Line, dok je 2. pozicija pripala ekipi Skoca i Konopca. Najbolju čorbu skuvao je tim mlekara Arilja.